prijatelju. Jesi ga pritegao? Nisam. A što nisi? Zato što je otpao. Pa što petljaš oko auta kad pojma nemaš? Kako nemam pojma? Pa koga je održavao do sad? Pa zato si raspada. Od kako smo krenuli na put, vas dvojca se samo svađate. Pa kako bre prija da se ne svađamo kad ništa nije ispravno? Ja sam odmah rekao da ne krećemo na put sa tom krmtijom. Pa da, to bi tebi odgovaralo. Napumpaj gumu, šta čekaš? To da pumpam, stavite rezervnu. Pa kad tvoj deda Milan nema ni rezervnu. E pa onda neka on pumpa, ja ne umem.